Kada se u julu 2015. godine pronela vest da je glumac, prvak drame i nekadašnji upravnik Narodnog pozorišta Ljubivoje Tadić umalo izgoreo u požaru u svom stanu zato što nije imao novca da plati račun za struju, to nam je tada zvučalo potpuno neverovatno. Međutim, to je bio tek početak Tadićeve lične drame. Znam da sam negde oko 2 sata zaspao i da sam imao nameru da ustanem vrlo rano. I onda me Mira zvala i već je taj požar zahvatio čitavu sobu, biblioteku, Mirinu i Majinu. Ja sam samo u tom trenutku otvorila prozor da uđe malo vazduha i osetila dim. I sećam se samo da sam Mir uspeo da povučem ka sebi i da sam Maju pokušao da izvedem na terasu. Ja čula sam vatrogasna kola policije. Drugi put sam uzeo jedno ćebe, sam hteo da je sa tim ćebetom povučem. Međutim, negde otprilike u tom trenutku sam čuo vatrogasna kola. Poslednje čega se sećam iz te noći je da je neki vatrogasac pitao koliko vas, ja sam rekao 3. I pa nije prošlo možda par sekundi. E sad opet to vreme nije pouzdano. Nisam čuo, našli smo ih. I to je poslednje čega se sećam. U požaru u stanu glumca Narodnog pozorišta Ljubivoja Tadića poginula je glumčeva sestra Maja Tadić, koja je bila u susednom stanu, dok su glumac i njegova majka povređeni. Požar je izbio noćas oko 3 sata u stanu zgrade na uglu Makenzijeve i ulice Koča Kapetana u Beogradu. Glumac je zbog opekotine 2. i 3. stepena na odeljenju plastične hirurgije, a njegova majka je u težem stanju, zbog čega je smeštena na intenzivnu negu. Video sam neko mesto, bilo mi je čudno što vidim šumicu, a to je u stvari u Zahumskoj ulici klinika za opekotine. Vidao sam šumu, vidao sam neke barake i tako mi je bila prva neka misao, vidi, doveli su me ovde da skončam. Ljubivoje Tadić je danas naš gost u 150 minuta. Dobar dan. Dobar dan. I dobrodošli. Hvala mnogo što ste došli kod nas. Pa, posle ovih strašnih vesti, posle ove strašne stvari i velike tragedije za vašu porodicu, vi ste praktično se povukli iz javnosti nakon lečenja. Koliko dugo ste u stvari bili u bolnici? Bili smo veoma dugo. I vi i vaša majka? Da, mama i ja. Prvo na klinici za opekotine u kliničkom centru, pa smo bili u specijalnoj bolnici Merkur u Vrnjačkoj Banji. To je, boga mi, trajalo pa negde do leta prošle godine. Tako da, onda je vaš urednik gospodin Cagić me posetio u Čačku da sam bio kod svojih kumova i tu smo snimili ovu priču koju smo mi sada gledali. To je prvi, zapravo jedini možda put da sam nešto rekao o samom tom događaju posle udesa koji se desio. Da, jako je lepo, gledam vaše lice i jako je lepo što se ništa ne vidi od toga. Dakle, spoljašnji tragovi ne postoje. Međutim, kada čovjek doživi ovako nešto, kada u požaru izgubi sestru, sigurno sam da na neki način nikada ne prestane da razmišlja o tome, da je to neki događaj koji je uvek tu negde. Pa naravno, to je jedan od, mislim, situacija koja čovjek nikad ne može da predvidi niti da, a pogotovo nekome da poželi da se tako nešto dogodi, jer to je situacija posle koja je sve drugačija. Znači, čitav život sad jedan put prelomi, ono, iščaši se, sve ode. Ja sam, kad sam se probudio u bolnici, ovo što sam rekao na kraju ovog razgovora, nisam znao gdje sam, mislim da sam negde van Beograda. To mi je bila neka od prvih misli. Pošto sam vidio neku šumu u pored i naravno da mi je trebalo mnogo, mnogo vremena da se povratim, da dođem do vazduha, da dođem sebi. Onda smo u jesen 15. sam zapravo efektivno počeo da pišem ovaj rukopis koji sam počeo mnogo ranije jer su me... Da pokažemo, vi ste doneli knjigu koja je nedavno izašla i evo ta knjiga ovako izgleda. Lično dokumente, je li tako? Lično dokumente bih napisao i da nije bilo udesa, zato što sam ranije dobio podršku i
nagovor mnogih mojih prijatelja i kolega da opišem neke događaje u kojima sam učestvovao i svedočio. A i onda sam napisao taj svoj doživljaj sveta, ali sa jednim, da kažem, tragičnim ishodom. I on se vrlo tragično i rekao bih i prilično surovo završava. Jer, kako da vam kažem, od te jeseni 15. do januara 17. ja sam i zbog moje sestre Maje i vođen svojom mukom pratio sve vesti slične i mislim da ih ima i previše u Srbiji. Prosto se bojim da ih ima previše. Čak sam završavao rukopis i tog dana sam bio spreman da ga nosim izdavaču. Kad sam čuo jednu sličnu vest i zabeležio sam je u knjizi. Prosto to se događa, ali dok se ne dogodi nama, imamo utisak uvijek da to nešto daleko, nešto što se događa. Nešto što se ne događa, nešto što se događa drugima. Drugima, da. Je li tačno da ste obrisali više stotina napisanih stranica zato što ste osjetili da u njima ima previše besa? Da, da. Mislim da bi knjiga bila, moram da se da pohvalim mog jednog neustrašivog izdavača Vukotić Mediju, Manela Vukotića i Dubravku Vujanovića, ali imala bi jednu 1000 strana, ali sam ja u jednom trenutku, baš pre jedno, otprilike godinu dana, shvatio da sam pod tim krizama u kojima sam bio, koje su bile i krize disanja i neurološke i razne druge, u tim bolovima koje sam imao, koji su bili nepodnošljivi, da sam zapravo pod tim utiskom stalno i da sam napisao nešto što ima u sebi previše ogorčenja i zapravo ne predstavlja moj doživljaj sveta. Bilo je naravno i... Predstavljalo je u stvari doživljaj trenutka. Trenutka, da. Bilo je naravno i vedrih dana i onda sam rešio da počnem onako kako kao čitalac. Ne volim kad neko počne od Kulina bana. Ja sam počeo od Kulina bana, od porodične istorije Tadića i onda sam se bavio svojim djetinjstvom koje je bilo, što ja kažem, kao za film, i životom koji je bio sasvim običan, doduše malo razuđen. Često sam lutao i onda bih zalutao u nekoj maloj varoši koji ima 2 ili 3 ulice, a u nekom velikom gradu ne bih zalutao. Tako da, prosto kažem, ja sam opisao svoje greške i svoje zablude, svoje uspehe. Naravno, to je, da kažem, jedan izbor. To nije ni monografija, ni ti memoarsko štivo. Prosto predstavlja jedan moj opis događaja, kažem, u poslednjih nekoliko decenija, koji su nam uglavnom svima poznati, ali, kažem, to je pre svega... Ali iz vaše tačke gledište izgledi ovako. Da, moj doživljaj sveta, s time što nemam te namere da to bude, možda samo kao prilog za tumačenje jednog vremena, upravo vremena u kojem živim. I sada u tom našem vremenu, i nažalost to nije samo skorašnje, to traje već neko vreme, vaše kolege žive jako teško i zarađuju jako malo i za kulturu se odvaja jako malo. I videli su gledaoci u najavi, mislim, pobrojali smo šta ste to vi, koliko ste vi priznati i poznati u svom poslu, šta ste sve uradili. Da li je to vaše ime bilo potrebno da bismo čuli uopšte šta se desilo i da li nas je samo to vaše ime šokiralo kada smo saznali da se ovo sve desilo zbog nemanja novca da se plati račun za struju i jedne sveće koja je izazvala taj požar? Pa moram reći da, mislim, mi smo prosto ti koji delimo sudbinu svih drugih ljudi koji žive u ovoj zemlji. Znači, višestruko su u poslednjih 10 ili 12 godina naša primanja smanjena više puta, što ja i kažem u završnom ovomku da više puta su nam prava koje imamo uzimana, a da pritom nismo bili obavešteni, kao što su nam obaveze bile nametnute, a da nismo bili obavešteni. To je veoma neugodna situacija i kažem, u toj situaciji, pritom bavite se još pozivom koji zahteva od vas veoma veliku energiju, koncentraciju, raspoloženje. Znate, to i sami, mislim, to je prosto, s te strane naši pozivi su slični. Ne možete iznati svoju muku pred gledalce koje od vas očekuju nešto drugo.
Tako da, onda to sakrivate, potiskujete. Ja kažem u knjizi da sam se u jednom trenutku čak i pred svojom porodicom ponašao kao onaj junak iz jednog odličnog filma koji, mislim se zove Zbogom Lenjine, koji mami svoj koja je bila u komi ne kaže da je srušen Berlinski zid. Tako sam se ja ponašao prema svojoj porodici, prema svojim prijateljima. Nisam im rekao da sam zapravo u neprestanom padu, onda da ih ne bi uznemirio. Se pravili da je sve dobro. Da, sve u redu. Sve su te neugodnosti koje će proći i onda se nađete u situaciji kad shvatite da to zapravo neće proći. Jeste promenili taj odnos prema svojim bližnjima? Jeste sada iskreni? Naravno, mislim, ne radi se to o manjku iskrenosti, radi se više o višku brige, tako bih rekao. Prosto, onako, uvek sam želao da i drugima da pomognem. Bio sam u takvoj situaciji da sam mnogim ljudima određivao sudbinu, ali sam želao da im to uradim na najbolji način, a ne na neki rđav način. Ali mnogo hvala što ste došli kod nas u 150 minuta. Hvala vama na pozivu. Pričali o ovoj knjizi Ljubivoje Tadić, lična dokumenta. Ja obećavam da neće biti samo na polici. Hvala. Hvala mnogo. Ljubivoje Tadić je bio naš gost.